Poštovani gledoci, pratite još jedno izdanje Belopalanačke hronike, a ovo su vesti koje su beležile nedelju za nama. 4. oktobra počela je vakcinacija protiv sezonskog gripa u Domu zdravlja Bela Palanka. Vakcinacija se sprovodi u prostorijama službe za zdravstvenu zaštitu odraslog stanovništva i zaposlenih, službe za zdravstvenu zaštitu dece, školske i dece i omladine i u terenskim ambulantama u Crvenoj Reci i Dolcu. Dom zdravlja Bela Palanka dobio je 550 četvorovalentnih vakcina protiv gripa, Vaksigrip, tetra i 50 trovalentnih Torlak vakcina. Prema rečima direktora Belopalanačkog doma zdravlja, doktora Vencislava Rangelova, do sada je aplikovana 151 doza vakcine protiv sezonskog gripa. Pa evo ovako, što se tiče broja vakcina, ona je izvršena, raspodela je izvršena centralizovanim putem, tako da smo mi od Zavoda za javno zdravlje dobili 550 vakcina Vaksigripa i 50 vakcina Torvax flu. Radi se o trovalentnim i četvorovalentnim vakcinama. Prva vakcina je četvorovalentna, a Torlakova vakcina je trovalentna vakcina. Ukupan broj je dakle negde oko, ne oko, nego 600 vakcina koje smo dobili za potrebe osiguranika naše opštine. Zainteresovanost građana je sasvim solidna. Do sad smo aplikovali četvorovalentnu vakcinu u broju 141, a ovu trovalentnu Torvaku 10 vakcina, dakle ukupno je aplikovano 151 vakcina. Zainteresovanost je sasvim solidna i očekujemo da ćemo ovaj broj dobijenih vakcina aplikovati u nekom razumnom, odnosno normalnom roku pre pojave epidemije samog gripa. Vakcine se dele na našem vakcinalnom punktu u Domu zdravlja. Određeni broj vakcina je dat i dečijem dispanzeru, kao i ambulantama u Crvenoj Reci i Dolcu. Naša služba kućne nege nepokretnim i slabopokretnim osobama aplikuje vakcine u kućnim uslovima. Preporuke lekara da prime vakcinu protiv sezonskog gripa odnose se na starije od 65 godina, na pacijente sa hroničnim poremećajima plućnog sistema, uključujući i astmu, zatim pacijente sa kardiovaskularnim bolestima, onkološkim stanjima, metaboličkim poremećajima kao što su šećerna bolest i gojaznost, dodaje Rangelov i naglašava da se pre vakcinacije pacijent javlja svom izabranom lekaru koji će ga uputiti na vakcinaciju. Procedura je preko izabranog lekara. Izabrani lekar propisuje, znači, nalog za davanje injekcija, javlja se u službi intervencije gde bude aplikovana doza vakcine za određenu kategoriju stanovništva. Možda je interesantno da kažem da je indikaciona grupa za populaciju vakcinacije su starije od 65 godina, oboleli od dijabeta i kardiovaskularnih bolesti, respiratornih bolesti, osobe sa slabim imunitetom, osobe sa poremećajima metabolizma, pre svega dijabeta. To su grupe, znači, kojima se preporučuje obavezna vakcinacija od gripa. Slučajeva sličnih gripu već ima u ordinacijama širom Srbije, kažu nadležni. Bilo bi dobro, napominju lekari, da se vakcinišu svi oni koji su nedavno preležali koronu, jer je tim ljudima oslabljen imunitet i njih će sezonska vakcina spasiti. Preventiva podrazumeva normalnu i redovnu ishranu, kao i spavanje u trajanju od 8 sati u kontinuitetu pre svega. U narednom periodu treba izbegavati zatvorene prostorije, igraonice, teretane i tome slično. Na mesta, a važno je voditi računa o kontaktima. Dom zdravlja Bela Palanka trudi se da prati sve tehnološke inovacije u medicini u skladu sa prilivom sredstava iz Republičkog fonda, kao i uz pomoć lokalne samouprave opštine Bela Palanka, koja pomaže rad ove zdravstvene ustanove i nabavku opreme. Pored skorije nabavke digitalnog rentgen aparata i 12-kanalnog EKG aparata, Dom zdravlja bogatiji je i za savremenu stomatološku stolicu. Preko projekta koje je raspisalo Ministarstvo pravde, a tiče se angažovanja sredstava prikupljenih po osnovu oportuniteta, Dom zdravlja je tokom prošle godine svojim projektom konkurisao za dodjelu sredstava za nabavku nove stomatološke stolice. Tokom
odnosno krajem prošlog meseca i početkom ovog meseca javna nabavka je izvršena, stolica je montirana u domu zdravlja i krenulo je se sa radom. Vrednost nabavke je negde oko 900 i nešto hiljada dinara, radi se samo o stolici bez prateće stomatološke opreme. Prateću stomatološku opremu ćemo pokušati da tokom ove godine opet aplikacijom na projekat za dodelu sredstava iz oportuniteta nadomestimo i time opremimo bar jednu stomatološku stolicu u punom kapacitetu za pružanje svih stomatoloških zdravstvenih usluga našim korisnicima. Osim savremene opreme, ono što rad Doma zdravlja u Beloj Palanci čini boljim jeste i kvalitetan i stručni kadar. Prema rečima doktora Vencislava Rangelova, direktora Doma zdravlja, zahvaljujući stalnom stručnom usavršavanju zaposlenih u Domu zdravlja će se u buduće vršiti i očitavanje rezultata PAPA testa, što će značajno smanjiti dužinu čekanja na rezultate. Doktorka Ivana Drakulić je tokom jula i juna meseca završila školu za citoskriner. Šta to praktično znači za naše korisnike? To znači da će očitavanje pločica posle PAPA testa biti rađen u domu zdravlja, da dužina čekanja na rezultat će biti rapidno skraćena u odnosu na dosadašnji period gde je očitavanje pločica rađeno u domu zdravlja u Pirotu. Kako je oktobar mesec, mesec borbe protiv raka dojke, doktora Rangelova pitali smo kakva je situacija u našoj opštini po tom pitanju. Odgovor ne ohrabruje, jer je prema njegovim rečima evidentan povećan broj pacijentkinja obolelih od raka dojke. Evidentan je veliki porast broja obolelih naših sugrađanki. Da bi se došlo do validne dijagnoze, pored ultrazvučnog pregleda, takozvani zlatni standard u radiologiji jeste mamografija dojke, gde se na osnovu očitavanja donosi konačan sud o preduzimanju, ako je normalno potrebno, o preduzimanju određenih proceduralnih i terapijskih postupaka u borbi protiv karcinoma dojke. Informacija koja ima da trenutno pokretni mamograf nije u funkciji zbog kvara, po dinamici on bi trebao da tokom iduće godine poseti, odnosno bude locirana na teritoriji naše opštine, gde bi naše sugrađanke u indikacionom starosnoj dobi pružile, odnosno dobile ove usluge. Pored stalnog usavršavanja svojih kadrova, Dom zdravlja prati i obeležava sve važne datume iz kalendara javnog zdravlja, tako da građani kroz brojne akcije koje se održavaju, kako u centru grada, tako i u belopalanačkim školama, mogu da se informišu o svim važnim pitanjima vezanim za zdravlje, prevenciju i lečenje, a sve ove aktivnosti podržava opština Bela Palanka, čija je pomoć u radu zdravstvene ustanove u Beloj Palanci od nemerljivog značaja. Turistička organizacija Bele Palanke osvojila je drugo mesto na festivalu turističkih publikacija Kofer slova koji je održan 12. oktobra u Kruševcu. Festival je imao 11 kategorija, turistička organizacija Bele Palanke se prijavila u kategoriji audio-video publikacija sa filmom Tamo gde je sve po tvom u produkciji Ustanove kulture Remezijana i Orlov let iz Niša. Učešće na ovom festivalu bila je prilika za zaposlene u turističkoj organizaciji da razmene iskustva sa drugim organizacijama, da se upoznaju sa njihovim publikacijama, ali i da obiđu turističke znamenitosti grada Kruševca. Povodom obeležavanja dana oslobođenja grada Kruševca, turistička organizacija organizovala je festival turističkih publikacija Kofer slova. Festival se organizovao 12. oktobra. Došli su, znači, to je festival je takmičarskog karaktera, takmičili su se opštine i gradovi iz 40 opština i gradova, takmičenje se obavljalo u 11 kategorija. Turistička organizacija Bele Palanke takmičila se u kategoriji audio-video publikacija sa filmom, turističkim filmom Tamo gde je sve po tvom. Tim povodom osvojili smo drugo mesto. I prvo mesto je osvojila turistička organizacija Kraljeva, a treće mesto je turistička organizacija Kragujevca. Pa znači nam dosta zato što samim tim mi možemo da vidimo kako bismo možda mi promovisali našu turističku ponudu, naše turističke potencijale i samu turističku destinaciju.
U toku održavanja festivala organizovan je i obilazak grada, je li tako? Tako je. Svi radnici turističkih organizacija koji su bili prisutni mogli su da obiđu Kruševac, da posete ostale znamenitosti kao i novo izgrađeni Dinopark. Film Tamo gde je sve po tvom, sa kojim je turistička organizacija Bele Palanke osvojila nagradu, prati priču dvoje Belopalančana koji na slikovit način prezentuju lepote našeg mesta i govore o njenoj turističkoj ponudi. U konkurenciji mnogo većih gradova i opština ovaj turistički promo film osvojio je drugo mesto. Prvo mesto u ovoj kategoriji zauzeo je film turističke organizacije Kraljeva, a treće turističke organizacije Kragujevca. Festival je i ove godine bio takmičarskog karaktera, a okupio 40 turističkih organizacija iz cele Srbije i regiona sa ciljem promocije turističkih potencijala i destinacija. Svetski dan zdrave hrane jedan je od najvažnijih datuma u kalendaru javnog zdravlja. Obeležava se od 1981. godine u preko 150 zemalja sveta. Za datum njegovog obeležavanja, 16. oktobar, simbolično je uzet dan kada je davne 1945. godine osnovana Svetska organizacija za hranu i poljoprivredu FAO. Dom zdravlja Bela Palanka organizova je tim povodom predavanje i radionicu u srednjoj školi Nikete Remizijanski za učenike srednje, ali i osnovne škole. Najpre, ceo mesec jeste mesec zdrave ishrane i zdrave hrane, tako da smo mi danas eto odlučili da obeležimo to ovde u srednjoj školi, uz saradnju naravno sa profesorima iz srednje škole, i ovoga puta Dom zdravlja je akcenat stavio u stvari na, opet da kažem, mlade, zato što u tom periodu u stvari moramo da čuvamo zdravlje. Zdrava hrana nam je jako bitan faktor u stvari za očuvanje zdravlja i moramo da unosimo hranu da bi imali sve nutritivne potrebe, da se pravilno razvijamo i da naš organizam može pravilno da funkcioniše, ali zato je bitno da pre svega moramo da imamo obroke, znači 3 obroka dnevno i 2 užine. Nije bitno da samo jedemo, već je jako bitno i šta jedemo, znači da su sve vrste namirnica zastupljene u ishrani, samo moramo da vodimo računa kakva je njihova preraspodela i u kojoj količini unosimo obroke. To naravno zavisi u mnogome i od našeg zdravlja i od fizičke aktivnosti, od posla kojim se bavimo. Sem toga moramo da vodimo računa i o tome da hrana bude adekvatno pripremljena, adekvatno čuvana, znači adekvatno termički obrađena ukoliko je to potrebno, a osim toga moramo da vodimo računa i o životnoj sredini, jer ako je naša životna sredina zagađena, naravno i hrana koju unosimo bit će zagađena, pa samim tim ugroženo i naše zdravlje. Danas će zbog toga prvenstveno učenici srednje škole da predstave kroz prezentaciju zdrav način ishrane i zdrave vidove života u stvari, i celom tom predavanju prisustvovaće i deca iz osnovne škole. Posle prezentacije imaće kviz znanja u kome će se takmičiti u znanju vezano za pravilnu ishranu, tako da eto, njihovim aktivnostima danas podstičemo u stvari najmlađe da razmišljaju u stvari o pravilnoj ishrani. Predavanje i radionica na temu zdrave hrane biće održana i u osnovnoj školi Ljupče Španac u višenamenskoj sali, i to sutra o 12 časova, gde će učenici starih razreda ove škole imati priliku da od strane zaposlenih saznaju kakve sve benefite dobijamo zahvaljujući zdravoj ishrani i koliko je zdrav način ishrane važan za pravilno funkcionisanje ljudskog organizma. Imamo predavanje koje ćemo da održimo ja i koleginice iz Doma zdravlja, posle toga radionice sa decom vezane na temu pravilne ishrane. Koliko deca znaju o zdravoj, odnosno pravilnoj ishrani, i hrane li se zdravo deca u današnje vreme? Pa u principu negde i dosta toga znaju, ali nešto što je problem, to što znamo slabo primenjujemo, odnosno i mi i naša deca, zbog samog načina života, ali zato smo tu da stalno pričamo o tome, da stalno dajemo o tome na značaju, da u stvari pravilna ishrana se negde uči, znači te navike se negde uče, i kad to uđe u neku rutinu i razmišljamo da se hranimo zdravo, to onda nekako ide. Ono što je veoma važno u nekom tom periodu osnovne i srednje škole jesu
te dijete koje devojčice jako lako posegnu za njima i danas ih ima sijaset, o njima se čita na internetu, na društvenim mrežama, koliko su one zdrave i mogu li dijete da budu zdrave? Svakako sama reč dijeta znači jedan određeni režim ishrane i te dijete su korisne u nekim stanjima, ali moraju da budu kontrolisane. Svakako vezane su za bolesti i kada kažemo dijeta, ne mislimo na to da se hrana ne unosi i da se ograniči unos hrane, nego da se da se namirnice preraspodele pravilno i da se iskoriste kako je najbolje moguće. Tako da za svako stanje ili čak za neko oboljenja postoje određene vrste dijeta. Što se tiče deci i adolescenata, u adolescenskom periodu dijete apsolutno nisu preporučene i apsolutno se isključuju i često zbog samih nekih društvenih normi koje su nam u poslednje vreme nametnuti i zbog nekih, da kažem, merila lepote ili dobrog izgleda, često mladi posežu za dijetama koje su sasvim pogrešne, isključuju određene vrste namirnica, čak nekad ide to do nekih krajnosti da isključuju hranu, da kažem, skoro uopšte, tako da to svakako nije zdravo i u periodu rasta i razvoja ne bi trebalo da postoje nikakve dijete. Ukoliko zbog nekog u nekim ekstremnim slučajevima oboljenja i treba da ih bude, to svakako prepisuje nutricionista, nikako na svoju ruku, nikako dijete preko interneta, sa drugih nekih društvenih mreža i tako dalje. Da li je vegetarijanstvo, odnosno veganstvo, zdravo? Pa kao jedan način ishrane se dosta promoviše, međutim različita su mišljenja o tome, treba samo da se zna da to podrazumeva isključivanje određenih vrsta namirnica iz ishrane. U periodu adolescenstva apsolutno ne može da bude zdravo isključivanje ni jedne vrste namirnica, tako da dok se čovek ne razvije sasvim, potrebne su sve namirnice da bi organizam adekvatno funkcionisao. Dom zdravlja Bela Palanka prati i obeležava sve važne datume iz kalendara javnog zdravlja, a zahvaljujući dobre saradnji sa lokalnom samoupravom i javnim preduzećima i ustanovama, veliki broj Belopalančana i van zdravstvene ustanove može da se informiše o svim važnim temama vezanim za njegov delokrug rada. Naravno, nadam se da smo se vratili negde u svoj stari ritam rada, pa da radimo čak i bolje nego ranije. Tako da svakako planiramo u toku meseca novembra da posvetimo pažnju prevenciji HPV infekcije i da radimo malo na motivaciji roditelja i dece za vakcinaciju protiv HPV virusa. Takođe, novembar mesec nam je uvek okrenut ka opojnim drogama, odnosno prevenciji zloupotrebe psihoaktivnih supstanci. Decembra se nadamo obeležit ćemo Svetski dan SIDE i tako sve te bitne događaje iz kalendara zdravlja kao i radi. Svetski dan zdrave hrane koji se obeležava 16. oktobra pored srednje i osnovne škole u Beloj Palanci obeležila je i predškolska ustanova Dragica Lalović. Naime, mališani iz objekta iz Vorčić su najpre od svojih vaspitačica naučili šta je zdrava hrana i zbog čega je ona neophodna za naš organizam. Nakon razgovora sa vaspitačicama usledile su brojne aktivnosti u kojima su učestvovala deca. O tome šta se sve dešavalo u vrtiću i kolika se pažnja posvećuje zdravoj ishrani, razgovarali smo sa direktorkom predškolske ustanove Jelenom Živković, koja kaže da je cela godina posvećena zdravim stilovima života. Deca od najranijeg uzrasta treba da jednostavno dobiju ta neka saznanja i da sama prave razliku između onoga što je zdravo jesti i onoga što je manje zdravo jesti. Mi se u predškolskoj ustanovi trudimo, čim deca kroče u našu ustanovu, govorimo o tom zdravom životu, o vrednostima koje treba negovati, pa samim tim i o zdravoj hrani, zdravoj ishrani. Ceo mesec je mesec koji je posvećen zdravoj hrani. Vaspitačice imaju raznolike aktivnosti koje su ponudile deci, koje će i dalje nuditi. Evo, odlučili smo da ovaj dan bude prosto specifičan po tome što će deca ovog našeg objekta iz Vorčić ići malo u šetanju i nuditi naše sugrađane iz ovih lepih korpica ovu zdravu hranu.
Takođe će ići do izviđačkog doma, gde će sa njima razgovarati neko od izviđača, takođe o zdravom životu, zdravim stilovima života i naravno o zdravoj hrani. Nakon toga deca pripremne predškolske grupe iz objekta Dečija radost će ići, kako bih rekla, ovde u centru po prodavnicama, idu u prodavnici zdrave hrane Zezolina. Tu će, mislim, da razgovaraju sa nekim ko sada trenutno radi u prodavnici, o tome šta tu ima, šta se prodaje, šta je zdrava hrana, i prošetaće malo tu, imamo i piljaru, imamo još neke prodavnice koje prodaju voće i povrće, tako će da, će da razgovaraju sa svima, možda i sa sugrađenima, vidjet ćemo kako nas put nanese. Ono što je veoma bitno reći, kao što i sami vidite, koliko su nam deca dobra, zdrava i lepa. I oni sami znaju koliko je bitno jesti zdravu hranu i šta su to sve poneli od kuće i šta su sve stavili u korpice i šta će nuditi i u stvari šta će reći našim sugrađanima kad ih sretnu, šta je to što im daju. Meni je veoma drago što su vaspitačice inače vrlo spremne da sve ono što prosto imaju kreativno u svojoj glavi i organizuju i realizuju. Ovo je veoma lepa aktivnost, vidjet ćete i aktivnosti iz Dečije radosti. Ne stajemo, naravno cela godina je godina gde se priča o tim zdravim stilovima života, znači nećemo pričati samo u mesecu oktobru pa zapostaviti. Ja se nadam da ćemo uskoro imati jednu aktivnost gde ćete vi doći i biti nam gosti u našoj kuhinji, da vidite kako se pripremaju obroci za decu, šta je to nutricionista predložio, o tome ćemo da se dogovorimo malo kasnije, znači eto, dobro nam došli, ići ćemo zajedno u šetnju. Hvala lepo, ovo je jedna izuzetno lepa aktivnost i ta saradnja, eto, danas sa odredom izviđačarem iz Jana, zatim sa prodavnicama zdrave hrane, sarađuje vrtić sa svim i javnim ustanovama i preduzećima, je li tako? Tako je, tako je. Smatramo da je dobar rad u stvari timski rad, ali to ne znači samo timski rad u okviru kolektiva. Timski rad sa svim ustanovama, preduzećima sa kojima možemo prosto da kažem da se umrežimo, znači sarađujemo sa vama izuzetno, na naše zadovoljstvo, sa patronažnom službom. Eto, sada ćemo sa odredom izviđača, gde nam oni daju svoje prostorije, daju nam tu neku dečicu mladu koja će da pričaju i da se igraju sa ovom našom decom. Veoma je bitno, znači, da naša deca shvate da, je u životu najlakše koristiti resurse koje imate i da je to, da su to prave vrednosti života i da je tako najbolje usmeriti kako rast, razvoj, tako i profesionalni razvoj kasnije. Pitali smo i mališane šta je zdrava hrana, zašto trebamo da jedemo ono što je zdravo i od kakve su važnosti zdravi obroci. Evo sad ćemo da pitamo i mališane, evo Anđelu ćemo prvo da pitamo. Anđela, šta ste vi sve danas radili u vrtiću, šta ste učili ovih dana? Učili smo da je voće zdravo. Jel da? A zašto je, Severe, zašto je važno da, jedemo zdravu hranu? Da budemo zdravi i da rastemo. Jel se od zdrave hrane raste? Uh-huh. Strahinja, ali znaš ti šta je zdrava hrana? Šta je sve to zdravo? Da budemo jaki. Da budemo i jaki. A šta je zdrava hrana? Šta je zdravo da jedemo? Voće i povrće. Jel tako? Koje ti voće najviše voliš? Jabuku. Jabuku? Aha, pa danas jeste neki svetski dan jabuka, eto, to smo mogli da smo... Severe, šta ti najviše voliš da jedeš? Šargarepu. Bravo. Bravo. Anđela, ti? Krušku. Krušku. A Bogdane, kaži mi ti, je li važno da jedemo zdravu hranu? Zašto? Da bi bili jaki, zdravi i pametni. I pametni? Pa bravo. A šta ti najviše voliš da jedeš? Lupenicu, jagodu i slatke jabuke i to je to. Svaka čast. A Severe, šta to nije zdravo, znaš? Slatkiši, čokolada i čips. I čips nije zdravo. Jel voliš ti nešto što nije zdravo da jedeš? Pa volim. Pa šta? Pa čips. Dobro, može ponekad. Anđela, a ti šta misliš šta nije zdravo? Sok gazirani. Bravo. Smoki. Čokolade. A jel voliš ti to što nije zdravo ponekad da gricneš? Da. A zašto ne treba da jedemo to što nije zdravo? Zato što
Nećemo da znamo ništa. Nećemo da znamo ništa? Aha. Dobro. A ti, Strale, voliš, recimo, čips? Da. A čokoladu? A šta se desi kad jedemo puno čokolade? Kvarni zubi. Kvarni zubi, da, i bole na zubi, jel tako? Hoćemo danas da jedemo zdravu hranu? Da. Šta ćete da, šta ste doneli? Ja sam donela luk, krastavac i jabuku. Bravo. I mandarinu. Šta si ti? Ja ništa, ja nisam znao da trebamo. Zaboravio si, pa dobro, desi. A ti, Sever? Nisi jeo zdravu hranu. Dunju i... Ja sam jela. Dunju. A Strale, šta si ti doneo? Krastavac, jabuku, dunju, šegarepu. Bravo, bravo. Hoćete da nas poslužite posle? Da probamo da. I mi? Hm? Može? Da. E pa hvala vam puno. Hvala. Nakon aktivnosti u vrtiću, deca su sa korpicama voća i povrća izašla na ulice kako bi zdrave namirnice podelili prolaznicima, a kasnije su se uputili u izviđački dom gde su im članovi odreda izviđača Remizijana demonstrirali rasklapanje šatora, razgovarali sa njima o tome šta sve rade izviđači i kakve su njihove aktivnosti u odredu. Kako su kroz ove aktivnosti obeležavali dan zdrave hrane, mališani su sa izviđačima pripremili voćnu salatu koju su kasnije u slast i pojeli. Pa danas su nas oni podsjetili kako bismo im približili malo sliku izviđača i otprilike smo im pokazali neke aktivnosti koje izviđače rade. Od toga su vidjeli kako se podiže izviđački šator i imali su prilike da uđu u njega da vide kako to izgleda. I pored toga smo im uopšte pričom objasnili šta zapravo izviđači rade i koje su suštine izviđača. A pored toga, pošto se juče održavao Dan zdrave hrane, zajedno smo s njima odlučili da napravimo voćnu salatu gde bi se svi zajedno zabavili i tako obeležimo ovaj dan. Zdrava hrana, zdravi stilovi života je ono što na neki način predstavljaju izviđači, jel tako? Zašto su to deca najviše zainteresovana? Šta ih to najviše zanimalo kod vas? Pa oni kažu da ih je uglavnom zainteresovalo to što mogu da spavaju u šatore i te neke aktivnosti, da kažem, van prostorije odreda i uglavnom to izgleda da ih više zanima priroda i druženje u prirodi i provođenje vremena na polju. Ali i ove medalje i pehari su nekako privukli dosta pažnje kod deca. Da, također i to je privuklo dosta pažnje. Verujem da je to više zato što je na izgled jako lepo da se vidi i očarava decu, ali naravno verujem da su sve i ostale aktivnosti im prijele i da su im se sviđale. Sarađujete eto, sa svima pa i sa predškolskom ustanovom. Koliko je čest dolazak mališana kod vas ili vaš boravak od njih u vrtiću? Pre nekoliko mjeseci smo također imali neku aktivnost s njima, samo što smo mi posjetili njih u vrtiću i isto smo im tada predstavili otprilike kao i sada sliku izviđača, a evo sad malo da promenimo, oni su došli kod nas. Nađa, hvala ti puno. Molim. I predškolarci objekta Dečija radost održali su aktivnosti u okviru kojih su obeležili Svetski dan zdrave hrane. Sa svojim vaspitačicama posjetili su prodavnicu zdrave hrane i razgovarali sa zaposlenima. Na naše veliko zadovoljstvo razgovarali su i sa nama. Lazare, reci mi, gde ste danas došli sa drugarima iz vrtića? U zdravu hranu. U prodavnicu zdrave hrane. Pa šta ste sve tu videli? Žitarice. Ajde, pričamo ti i ja. Šta si sve video danas ovde u zdravoj hrani? Nemoj, Filipe. Pričaj ti. Vidio sam žitarice. Žitarice. Ne znam šta. I hranu neku zdravu, neke lepe i zdrave grickalice, je li tako? A zašto je važno da deca jedu zdravu hranu, odnosno ne samo deca, nego i odrasli? Da ih porasli u šuštva. Ako ja jedem zdravu hranu, ću ja da porastem? Pa si već porasla. Pa znači da ne treba da jedem zdravu hranu? Ne, pa trebaš još malo. Zbog čega? Da boš malo više.
da budem zdrava, jel' tako? I što je sve to zdrava hrana? Što ste učili u vrtiću o tom? Voće, povrće. I šta ti voliš da jedeš najviše od zdrave hrane? Šargarepe. Šargarepe, super. I kupus. Aha, a što nije zdrava hrana? Slatkiši. Da, ili voliš ponekad slatkiše da pojedeš? Ja ne. Ja malo. Malo, da, dobro. Ajde, Petra, dođi ti malo. Šta si ti danas videla ovde? Videla sam bademe, videla sam opsadne žitarice. Dobro, a reci mi Petra, zašto ste vi danas došli ovde? Pa zato što je svetski dan zdrave hrane. Stvarno? Da. I šta je zdrava hrana i zašto treba da je jedemo? Zdrava hrana je ono što je zdravo, mi to trebamo da jedemo da budemo jaki i da porastemo. I da budemo zdravi, da. Tako. Aha. A šta sve to spada u zdravu hranu? Voće i povrće, lešnici, oras i bademi, mlečni proizvodi. Tu sve si naučila, svaka čast. Šta nije zdravo da jedemo? Slatkiši. A je zdrav čips? A zašto to ne bi trebali da jedemo? Šta se desi? Zato što je to slano i slatko. Aha, i onda se, šta se dešava ako jedemo puno takve hrane? Pa... Nećemo biti zdravi, jel tako? A mogu i zubi da nam se pokrije. Da. Marta, evo reci mi, što ste danas došli u prodavnicu zdrave hrane? Zato što je svetski dan zdrave hrane. Šta je to zdrava hrana? Zdrava hrana je... su žitarice, voće i povrće, riba, meso i mlečni proizvodi. Bravo, Marta, sve si naučila. Jeste sve to u vrtiću naučili? Super, a reci mi, šta ti najviše voliš da jedeš od zdrave hrane? Jagodu, malinu i kupinu, krušku, paradajz, krastavac. Dobro, a reci mi šta nije zdravo? Slatkiš. Jel voliš ti slatkiše? Pomalo. Pa svi ih volimo, ali moramo pomalo da ih jedemo, ali tako? Šta se dešava ako jedemo previše slatkiše? Ugojimo se i nećemo da poraste. Svaka čast. A reci mi ti šta najviše voliš da ručaš od zdrave hrane? Više volim žitarice i voće i povrće. Žitarice, voće i povrće, aha. A šta nije zdravo? Čokolada, nije još zdravo, gumeni sakići i nije zdravo jogurt od čokolade i nije zdravo... Božo jogurt, jel' tako? A zašto to nije zdravo? Šta ima puno u sebi? Puno šećera. Bravo, i onda se šta desi kad jedemo? Ugojimo se i ne možemo da porastemo. Tako je, i pokvare nam se zubi pa to boli. Dobro, hvala vam deco, puno odlični ste. Obeležavanje dana zdrave hrane, poseta izviđačkom domu i šetnja gradom samo su neke od aktivnosti koje se sprovode u predškolskoj ustanovi Dragica Alalović, koja od ove godine radi po novim osnovama programa predškolskog vaspitanja i obrazovanja, simbolično nazvanim Godine uzleta. U centru Bele Palanke predstavljen je rad mobilnog informativnog centra Ministarstva unutrašnjih poslova. Predstavnici MUP-a su građanima davali potrebne informacije iz domena upravnih poslova. Također, građani su imali mogućnost da probaju pijane naočare, podnesu zahtev za izdavanje ličnih dokumenata i dobiju potrebne savete za bezbednost ili problematiku na određenom području grada ili sela. Ova akcija predstavlja jedan od načina za ostvarivanje što bolje komunikacije policije sa građanima. Pristupi i proučavanju istorije rimske države doživjeli su velike promjene tokom 20. veka. Za razliku od starih radova koji su uglavnom fokus stavljali na rimske imperijalne elite, novi pristupi puno više pažnje posvećuju lokalnim iskustvima. U posljednje vreme sve više radova posvećenih interakciji periferije i centra carstva. Na tragu takvih razmišljanja, a prepoznajući važnu ulogu prava u navedenoj slagalici, došlo je i do organizacije naučne konferencije na Pravnom fakultetu u Sarajevu.
Sarajevu na temu provincije. Shvatajući značaj Bele Palanke kao jedne od nekadašnjih rimskih provincija, asistentkinja Pravnog fakulteta u Nišu, Sara Mitić, čiji su koreni odavde iz Bele Palanke, učestvovala je na ovom skupu sa svojim naučnim radom na temu Bela Palanka kao rimska provincija. Mitićeva je svoj rad bazirala na period od 280. godine pre nove ere do kraja antičkog perioda za vreme vladavine cara Justinijana, odnosno do osvajanja za vreme Slovena u 7. veku. Njen rad privukao je veliku pažnju naučne javnosti, a svi radovi biće publikovani do kraja godine. Ona sa posebnim žarom ističe da je uživala u prikupljanju svih podataka za rad i kaže da su i mnogi Belopalančani izašli u susret u tome. Hvala na pozivu, zadovoljstvo mi je što mogu da gostujem i da budem, jako Bela Palanka nije moj, Bela Palanka zapravo nije moj rodni grad, ja osjećam kao da on jeste i kažem sve najveće ljubavi dolaze iz kuće, pa tako i ova. Kada je reč o ovom međunarodnom naučnom skupu, on je ove godine bio održan u Sarajevu u periodu od 22. do 24. septembra u organizaciji Balkanske asocijacije za rimsko pravo i rimsku pravnu tradiciju. Imajući to u vidu, naučni skupovi se svake godine održavaju u drugom mestu i druga je tema. Ove godine je tema bila rimske provincije. I nekako dok sam razmišljala o čemu bih mogla da pišem, a da mogu da odgovorim na zadatu temu, palo mi je na pamet da mogu da pišem o Beloj Palanci kao rimskoj provinciji i tako i glas i naziv rada koje sam prezentovala na samom međunarodnom naučnom skupu. Moje istraživanje vezano za ovaj rad obuhvatalo je otprilike 8 vekova postojanja Remizijane, odnosno period od 280. godine pre nove ere, kada se pretpostavlja da je ona prvi put bila osnovana, pa onda sve do kraja tog nekog antičkog perioda za vreme vladavine cara Justinijana, kada je ona ponela naziv Rumizijana, odnosno do osvajanja od strane Slovena u 7. veku. Da li si tokom svog istraživanja možda došla do nekih novih podataka koji nisu nama poznati? Pa, pretpostavljam da jesam. Oni će svakako biti objavljeni u naučnom radu koji se očekuje da bude publikovan negde krajem decembra meseca, ali ono što je mene posebno obradovalo prilikom izrade tog rada, kako su se meštani Bele Palanke uključili zapravo, ajde mogu da kažem slobodno, u prikupljanje podataka. Zaista su mi svi izašli u susret, pomalo smo tražili literaturu i eto to me nekako posebno obradovalo, učinilo radosnom što žele da doprinesu tom naučnom radu. Konferencija u Sarajevu okupila je eminentne naučnike i istraživači iz oblasti rimskog prava i antičkih studija iz različitih delova Evrope. Sara Mitić dodaje da je prisutnima posebno bila interesantna činjenica da je Bela Palanka danas mesto sa najvećim brojem doktora nauka po glavi stanovnika, a nas raduje činjenica da će se ovom važnom krugu ljudi pridružiti i ona, Sara Mitić, koja je trenutno na doktorskim studijama. Po čemu se Bela Palanka izdvaja od drugih rimskih provincija? Ono što sam ja posebno naglasila na naučnom skupu, kako u tom formalnom delu koje sam imala priliku da izlažem naučni rad, tako i neformalnim razgovorima sa ostalim, ajde mogu da kažem slobodno, naučnicima, jeste to da je Bela Palanka danas, na što sam ja posebno ponosna i posebno ističem gde god se pojavim, da je Bela Palanka zapravo ušla u Guinnessovu knjigu rekorda po broju doktora nauka u glavi stanovnika. A s druge strane, Bela Palanka kao rimska provincija u tom periodu se istakla posebno po svojoj velelepnoj strukturi koju je imala u tom periodu. Rim, grad koji je bio model formiranja uopšte, mogu kažem slobodno, model kopiranja od strane drugih provincija, je zapravo, Remizijana je zapravo preuzela njegov izgled i smatra se da je Bela Palanka i uopšte prostor grada i velelepno svih tih građevina, arhitektura koja je u tom trenutku postojala, može da se uporedi sa Dioklecijanovom palatom u Splitu, što je zaista ovako dobar primer za merljivost neke velelepnog grada uopšte.
Kako je to sve izgledalo prisutnima na našom skupu, koliko je zapravo bilo zainteresovanih da čuju nešto više o Beloj Palanci i o tvom načinu izlaganja, o tvom radu? S obzirom da se naučni skupovi održavaju u posebnim sesijama, šta to znači? To znači da se teme sortiraju po određenom redosledu i materiji, da u zavisnosti od toga određeni autori izlažu na tim različitim sesijama. Ali bez obzira što su bile različite sesije, zaista je veliki broj gledalaca bio, upravo zato što sam u svom abstraktu, a to je deo koji se objavljuje pre početka sam naučnog skupa, naglasila da je Bela Palanka grad sa najvećim brojem doktora nauka po glavi stanovnika, još neke zanimljive detalje sam iznala u tome, tako da je dosta bilo prisutnih i šta više svima se dopala tema, još više, to su mi makar rekli, još više im se dopao moj entuzijazam i ljubav prema tom gradu, s obzirom da, kažem, tema je bila jako široka, provincije, tako da je mogla da bude bilo koja druga, ali ja sam odabrala da to baš bude Bela Palanka, ali, kažem, i to mi je s druge strane dalo vetar u leđa da na nekom sledećem naučnom skupu, recimo, radim neki drugi vremenski period i da tako onda, Bože zdravlje, za godinu dana možemo čak da govorimo i o monografiji o Beloj Palanci. I čak sam dobila i ponudu od strane jedne španske publikacije za sponsorstvo i publikovanje monografije o Beloj Palanci, ali kažem to, Bože zdravlje, tek sledeće godine, jer sad pišem doktorsku disertaciju, pa bit će vremena za sve, ali svakako mi je to velika želja i to me baš onako radovalo ako bih uspela to da uradim. Sari želimo puno uspeha u njenom daljem radu i da što pre dođe do titule doktora pravnih nauka. Dodaćemo i to da je Pravni fakultet u Nišu završila za 4 godine sa prosečnom ocenom 10, da tečno govori 5 stranih jezika, bavi se odbojkom, a mnogi je pamte i po tituli Mis turizma Srbije, koju je osvojila 2018. godine. Udruženje umetnika Pigmalion organizovalo je jesenje druženje pod nazivom Jesenje drugo proleće, na kome je otkrivanjem još jedne skulpture zatvorena ovogodišnja umetnička sezona u Parku umetnosti Pigmalion u Tamjanici. Reč je o specijalnom iznenađenju, skulpturi visokoj više od 2 metra, rad vajarke Sare Nikolić. Za nama je bogata umetnička godina tokom koje smo umetnicima iz regiona pružili priliku da stvaraju svoja likovna, vajarska i fotografska dela, kaže Gorazd Čuk, osnivač Pigmaliona, i dodaje da je ova godina bila plodna i za njihove rakije i vino. Probali smo vino sa plantaže Tamjanica, ali i specijalnu lozovu rakiju inspirisanu crnogorskim umetnikom Ljubom Popadićem. Ova rakija je dobitnik šampionske nagrade na ovogodišnjem poljoprivrednom sajmu u Novom Sadu, kaže Gorazd Čuk, osnivač Pigmaliona. Evo, drago mi je da se ponovo vidimo kod vas. Jesen je drugo proleće, kako ste vi nazvali ovo današnje okupljanje, pa zbog čega? Zbog čega? Prvo što su boje oko nas lepe i što nam daju osjećaj bogatstva koje nam je priroda dala na i sa kojom nam radio na jesen. Drugo, zbog toga što želimo predstaviti javnosti šta su radili umetnice ovde, naročito vajari, jer lako je nama nositi slike po izložbama, ali mnogo teže te velike skulpture koje su rađene ovde. Tako da smo hteli posebnu pažnju dati vajarima i naglasiti da smo ove godine prvi put radili skulpturu koja nije iz kamena, već iz lima, i koja je radila prvi put vajarka, ne vajari. Tako da smo nazvali to susret i pažnju dali posebnu pažnju skulpturi koja je danas postavljena. Ona je bila rađena u ateljeju, ne ovde, zbog specifike i načina rada. Tako da otvaramo novi prostor, već dogovaramo sledeću vajarku za sledeću godinu, tako da širimo se idejom, širimo se načinom na koji radimo. 3 nove skulpture u kamenu i jedna u limu, tako da park se širi. Petar Hranojeli iz Hrvatske, Nikola Smiljko iz Makedonije, Miljevo Štijanović iz Crne Gore i Sara Nikolić iz Srbije. Znamo vas takođe kao proizvođača rakije i vina, imali ste uspeha u godini za nama, tako? Tako da, danas ćemo predstaviti vino koje smo napravili, vrlo jednostavno, belo i crno, nismo hteli
tražiti i pravimo kupaže, jer mislimo da je to na dugi rok najbolje. I predstavit ćemo rakiju Lozovaču, koja je dobila ime po crnogorskom slikaru koji svake godine dolazi ovdje, Ljubi Popadiću, Ljubova Lozovača, koji je novogodišnji Novosadskom sajmu dobio naziv šampiona. Sara Nikolić prvi put je uzela učešće na simpozijumu skulptura i jedina je vajarka koja je do sada učestvovala na simpozijumu u Tamjanici. Njena skulptura konj visoka je preko 2 metra i jedina je od metala, dok su skulpture ostalih vajara rađene u kamenu. Ja sam ovako Gorazda upoznala prošle godine, bila je neka izložba kolege, mislim da je Petar Hanueli imao izložbu u Polju Lavande i meni je odmah taj prostor bio prosto inspirativan, predložila sam Gorazdu da napravimo jednu skulpturu, portret jednog konja i Gorazdu se to naravno dopalo, tako da sam ove godine učesnik vajarskog simpozijuma. Pa, skulptura je visoka više od preko 2 metra, rađena je tehnikom kovanog lima. Možda nešto što je karakteristično je da je ovo prva skulptura u ovom parku koja je rađena u tehnikom, u metalu je rađena, ostale skulpture su rađene u mermeru. Tako da i prva vajarka, eto, to je negde možda zanimljivo. Da, čuli smo i taj podatak. Koliko vremena vam je bilo potrebno? Bilo mi je potrebno možda 3 mjeseca rada, s tim što nekako ne mogu to da ni računam koliko, pošto dugo već razmišljam o ovakvoj jednoj skulpturi, to su pripreme, crteži, eto, mislim da je... Neko ko stalnu inspiraciju za svoja umetnička dela pronalazi u Tamjanici i čije skulpture krase prostor Pigmaliona je vajar iz Hrvatske, Petar Hranueli. Među skulpturama koje već postoje, sada je tu i nova, od crvenog kamena, skulptura Bik. Ove godine prvi put smo radili u jednom kamenu koji je malo drugačiji, nije bijeli, crveni je. Kolega Nikola Smilkovjara radi u zelenom kamenu, to smo sve dovukli iz Grčke. Tako da, evo, prikazuje skulptura Bika. Tako da, išao sam sa tom tematikom, pošto je crveni kamen, oprilike izgleda kao meso, tako da bik mi je bila interesantna tema, a bik je opet snaga, moć, plodnost, tako da je potrebno malo i ovo mjesto da ima neke snage sa tim bikom. Evo po prvi put među vajarima jedna vajarka i odmah novo delo, pa da kažemo kako je to vaše bilo zajedničko iskustvo da svi zajedno radite i da predstavljate danas svoje umetnička dela. Pa eto, izuzetno sam ponosan što je među kolegama stigla je jedna kolegica, tako vajarka iz Beograda, Sara Nikolić, koja je promijenila ovu dimenziju da nismo samo u kamenu, da se radi nešto i u metalu. Ona je napravila sjajnu glavu od konja, koja je po meni jedna od boljih skulptura. Ja sam ovogodišnji učesnik kolonije sa još nekoliko kolega, meni jako bliskim po izražaju i tako radu. Jednostavno ove godine se formirala jedna grupa mlađih umetnika koja je došla ovdje i družila se kako kroz to druženje i stvarala. I između ostalog nastalo je nekoliko jako interesantnih radova od svih nas. Moj rad ovdje trenutno možemo vidjeti. Ja sam se predstavio uljanom slikom. Slika se zove Zima. To je nešto čime se ja bavim već dugo vremena, figuracija u slikarstvu i jednostavno to je sublimacija raznih informacija koje ja prikupljam u spoljnom svetu, pa kasnije akumuliram u ateljevu. Kolonija Pigmalion je jako interesantna i predlažem svakome. Mislim, naravno, ovdje se dolazi koliko sam ja obavešten po pozivu i jednostavno... Je to čast bilo za vas? Da, svakako bih predložio kolegama da ne odbijaju ako su pozvani. Jer jednostavno druženje koje je ovdje stvarno fenomenalno i priroda je ovdje stvarno divna. Ovo udruženje izazvalo je veliko interesovanje posetilaca, ali i medijskih kuća koje su propratile sva dešavanja, a udruženje Pigmalion i dalje će nastaviti da obogaćuje turističku ponudu Bele Palanke. Poštovani gledoci, bile su ovo vesti iz Bele Palanke koje su obeležile nedjelju za nama. Hvala na pažnji i prijatan ostatak dana.